Reality zvezda Dalila Dragojević već 2 godine otkad je u braku sa Dejanom Dragojevićem pokušava da dobije decu, ali to ne uspeva zbog hormonskog poremećaja i probleme sa štitnom žlezdom. Dalila i Dejan obožavaju decu. Trudili su se da ona zatrudni dok nisu ušli u reality Zadruga 3, ali im se nije posrećilo, priča starletina drugarici dodaje. Dalili je lekar rekao da joj hormoni nisu u redu i da ima izrasline na štitnoj žlezdi. Upravo zbog toga ne može da zatrudni. Ona na svakih mesec dana ide na kontrole i redovno uzima odgovarajuće terapije. Dejan i ona nisu odustali od dece, ali dok ne reši zdravstvene probleme neće moći da postanu roditelji. I sama Dalila je nedavno u realitiju tokom svađe sa zadrugarima potvrdila da ima zdravstvenih problema. Ne mogu da se svađam sa vama, ja ne želim da se nerviram. Odmah dobijem gušenje jer imam problem sa štitnom žlezdom, rekla je Dalila pre nego što je pobegla iz Zadruge 3.